profesore, dobar dan. Dobar dan i vama i dobrodošli na Mali Dunav. Ćao mališani, čao. Mi smo rešili da čuvamo prirodu i došli smo po savete ovde kod vas, jer ovde je riznica znanja. Lepo što ste došli, drago mi je, i treba svi zajedno da čuvamo prirodu, a posebno vi mladi, jer vama ta priroda najviše treba. Je li tako? Da. Što dručate? Neke keksiće, a? Da. A gde su vam kesice od tih keksića? A kod tebe? A šta ćemo posle da uradimo sa ovim? Da ih bacimo u kantu. A u vodu? Ne. Tako je, nećemo znači u vodu. A znaš što nećemo u vodu, jer znate možda? Zato što štetimo ribama. Još nekome? Svima nama, je li tako? Da. Ali imamo do akvarijuma možda da vidimo te ribice koje nas zanimaju i zbog kojih treba da čuvamo između ostalog i vodu. E pa došli smo u akvarijum. Znate šta je akvarijum? Da. Tamo gde? Ribe. Su izložene ribe. E, mi smo ovde stali kod jednog od ovih 36 akvarijuma koliko imamo, gde prikazujemo raznorazne vrste koje žive u našoj najvećoj reci koja se zove Dunav. A malopreašnja priča nas je, da kažem, malo inicirala ovo što ćemo sada reći. Recimo ovaj najlon, kada bi dugo boravio u vodi, on bi se polako raspadao na mikročestice. Te mikročestice bi ručkale ove ribe. Znate li možda kako se zovu ove ribe što imaju dugi nos? Kečige. Tako je. A da li znate da su one živele onda kada su živeli i dinosaurusi? Da. Znači, veoma stara grupa riba. I sada te mikročestice od ove plastike bi te ribice, recimo, poručkale. A onda jednog dana, kada bi se mi setili da odemo u riblji restoran i poručili kečigu, koja inače nema kosti, tako da to tu vrstu ribe vi, deca, najčešće i volite, bismo pojeli tu mikroplastiku da smo je bacili u vodu i što bi negativno uticalo na naše zdravlje. Jer su ove ribe živele pa i pre dinosaurusa možda? Tako je, ribe su živele i pre dinosaurusa, ali u stvari ribe su prvi kičmenjaci koji su nastali na našoj planeti. Tako da su najstarija grupa, znači onih velikih organizama, velikih životinja koje danas nastanjuju planetu Zemlju. Ja sam čula da je kečiga kao riba zabranjena da se lovi u rekama, da li je to tačno? Da, tačno je. Upravo iz razloga zato što kečige je ugrožena vrsta riba, sve ih je manje u našim vodama, od skoro od nepunih pre godinu dana su zabranjene da se love. Međutim, one kečige koje nalazimo u restoranima su iz akvakulture, što znači iz ribnjaka, tako da te kečige smemo da imamo na našoj trpezi. Ovde su nam se pridružili tehnolozi, oni imaju jedan biser, a to ćemo posle. Posle ćemo da probamo. Da probamo. Dobro. Za sad ove naše patke nećemo da probamo, ali videli smo tamo ribice, ili tako, koje smo rekli da mogu da se opterete sa onom mikroplastikom. A pored toga što te ribe volimo mi da ručkamo, što mislite da li voli ona roda tamo? Evo je ovde. Crna roda. Crna roda, tako je. Da li bi ona rado smazala onu ribicu koju smo gledali? Da. Tako je. Što znači, kroz lance ishrane se prenosi sve ono što je loše, što mi ljudi ovu našu planetu zaprljamo. Bilo da se radi o zemlji, ono što ćemo zaprljati, čime ćemo zaprljati zemlju, ili o vodi, ili o vazduhu. Jednog dana, nažalost, sve nam se to vrati kao bumerang. Pa recimo, ako zagadimo suviše vazduh, onda ćemo udisati taj prljavi vazduh i onda ćemo se razboleti od nekih bolesti pluća. Ako jedemo nešto što je loše, što smo zagadili, onda će nas boleti stomačić, pa ćemo također morati da se lečimo i da se patimo zbog svega onoga što smo mi sami sebi uradili. A i mi smo priroda. I mi smo deo prirode, tako je. Bez nas praktično ne bi ni postojala ovakva zemlja kao što jeste. Mada to blanka kruženja materije u prirodi i naša ta karika isto mora da bude odgovorna i zdrava. Najodgovornija, jer mi smo najinteligentnija bića i oni koji prave probleme smo upravo mi ljudi na našoj planeti. Tako da, znači, moramo prosto voditi računa da što manje problema činimo, da nam se to ne bi vratilo kao bumerang i da ne bismo zbog toga ispaštali. Ali bio je jedan period u istoriji kada je čovek bio odgovoran i kada je želeo da ima samo ono što mu stvarno treba i to možemo da naučimo ovde kod vas pa da odemo da vidimo kako su nekad živeli ljudi. Idemo, prvo prolazimo kroz pećinu, tamo gde živi baba Roga, Kremenko, Kamenko.
biti baba roga. Šta je to što je zanimljivo u tom periodu bilo? Recimo, kuće je pravio od prirodnih materijala. Bilo je to od blata, od čega još? Drveta? I šta je gore? Trske. Znači, sve ono što se nalazilo oko njega. Šta je koristio za ishranu? Ribu. Ono što ulovi, ali je počeo i da gaji prve žitarice. Šta mislite, da li se tadašnji čovek brijao? Da. Da, ne. Ne, ne. Da. Imao je čak mogućnosti da se brije. Znači, imao je brijač. A devojke, verovali ili ne, čak su nosili miniće. Imali i čarape. A, dečaci, je vam to milo čuti? Možda nije bilo loše živjeti u tom periodu, da? Imali su modu, ve izreze, što znači koristili su laneno platno da bi pravili odevne predmete, svoju odeću. Vrlo slično današnjem čoveku, ali nisu imali plastiku, nisu imali ništa ono s čim mi danas zagađujemo naše okruženje. Nisu imali automobile da izbacuje one izduvne gasove, da zagađuje vazduh, nisu imali raznorazne hemikalije da zagađuju vodu i zemlju, nego su bukvalno živeli u skladu sa prirodom, stopljeni s prirodom, budili su i ptičice, preko dana su se družili opet tako što su koristili svoje površine gde su sejali, gde su kasnije koristili te svoje plodove i na kraju godine, opet kada je dolazio zimski period, pripremali se, akumulirali magacine za taj zimski period za hranu. Profesore, vi za sledeću godinu imate posebne programe baš za decu, da dođu ovde da nauče sve ovo što smo mi danas prošli. Pa koji su to periodi kad spremate te ekskurzije? Pa, sezonu otvaramo sredinom aprila i ona traje sve do kraja oktobra. Uglavnom su dečije ekskurzije april, maj mesec, septembar, oktobar. Onda kada deca i najčešće posećuju neka slična mesta ovom našem, pa su dobro došla da dođu sva ona dečica koja do sad nisu bila kod nas. Ali budući da je ovo ogledno dobro Poljoprivrednog fakulteta, naravno da je studentima ovde i mesto, ovde su nam tehnolozi koji će da ostave jedan biser ove godine. Tu su nam bili jubileji, ali ono što ste vi doneli, međunarodnu nagradu i taj čuveni sir, to je nešto što će da se pamti. Studentski tim zajedno sa nama mentorima, ovo je tim, radili smo na ovom siru, pre svega za studentsko takmičenje u kreiranju ekoinovativnih proizvoda Ekotrofilija, na kome smo osvojili prvu nagradu. Kako je bilo? Jeste bili ponosni kad ste čuli prva nagrada? Bili smo jako iznenađeni. Pripremljeni smo bili na ono, nećemo pobediti, važno je učestvovati, ali nismo bili pripremljeni na to da ćemo pobediti. E, šta je tu inovacija? Inovacija je sir sa medom i melasom, to još uvijek ne postoji na našem tržištu, samim tim je inovativni proizvod i u sir smo uključili melasu koja se inače ne koristi u prehrambenoj industriji i samim tim smo našli neku njenu primjenu. Kakva je bila konkurencija? Veoma je bilo teško na samom takmičenju. Bilo je studenata sa tri različita univerziteta i iz univerziteta sa Novog Sada, iz Beograda i iz Niša, tako da je ovo bilo zaista teško. Šta su vaši planovi? Pa naši planovi su da otvorimo udruženje Sirarska akademija i da nastavimo sa edukacijom o sirevima uzgred da usavršimo naš proizvod. I gde vode vaši putevi kad se fakultet završi? To da znamo ni vi još. Tek treba da odlučimo, pošto smo još na nekoj prekretnici, pa ćemo da vidimo kom pravcu će to sve da se razvija. E sad da vidimo da li ima mesta na trpezi vaš specijalitet, pa idemo ovde u komšiluk, u Radmilovac. Gazda Pero, mi smo vam doneli ovaj sir raritetni s fakulteta koji je dobio svetske nagrade, pa da probate da vidimo da li mu ima mesta na trpezi. Kako da ne, evo sad ćemo ovde. Savršeno, kako da ne, mi smo inače komši ovde, to je bi inače trebala da bude stalna saradnja. Mi se rađujemo nešto sa vinima i sa pićima, ali evo sad je ovo trenutak da uspostavimo nove odnose bazi hrane, sir
izgleda vragolasto, šareno, prelepo, a ukus mu je očaravajuće, što znači da je jedna sinteza lepote na trpezi Radmilovca, to naši gosti će sigurno voleti da konzumiraju. Sir i vino, to je jedna divna harmonija, ali ovaj sir može da se jede na razne načine. Tako je, zbog svojih dobrih funkcionalnih karakteristika, kao što vidite, može da se topi i razlači, pa tako predstavlja inovaciju jer može da se upotrebi kao dodatak slatkim palačinkama, slatkim picama. Ili ovako na tost, to ćete da probate dalje. Tostiran hleb i ovaj topljeni sir, to je sigurno opet jedna dobra kombinacija. Samo tako, odlično. Samo da uživamo. Ovaj sir se sad proizvodi u mlekari u Mladenovcu. Da li on može, ako ovako zaista nađe prostor u životu, da bude jedna dobra proizvodnja? Mi se iskreno nadamo da će do toga doći. Mi smo sir započeli da radimo u laboratoriji Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu, a potom smo sa kolegama iz granice, odnosno iz mlekare granice, napravili ovu, da kažemo, industrijsku proizvodnju. Naravno, količine su vrlo ograničene, ali planiramo da u budućem periodu, eventualno sa njima ili sa nekim drugim proizvođačem, napravimo saradnju kako bi sir zaista se našao na trpezama mnogih naših građana, samim tim i gostiju, ne samo ovog restorana, nego i mnogih drugih. A ovo je vaših 30 godina i veselja, i problema, i radosti, pa novih 30 smo otvorili. Evo, možda, hotel Radmilovac je prvi privatni hotel u ex-Jugoslaviji, to je bilo davne, 1989. godine. Još uvek je bilo onako na pomolu mir i blagostanje na planeti Zemlji, pogotovo u Evropi, ali stvari su se izmenili, znači još je bio i komunizam kod nas, odnosno socijalizam. Posle toga je došlo do malo kretanja levo-desno i stvari su se sad izmenile, tako da Evropa izgleda sasvim drugačije, tako i naš restoran sasvim drugačije i hotel. Ali slike svedoče da je ceo svet došao ovde da se gosti. Pa deo to, mi smo imali sreće, tako da Bog je hteo verovatno da budemo, pošto smo bili prvi, a obično prvi mačići se zadržavaju, ne pasaju se, pojurili su svi prema Radmilovcu, tako da nekako smo napravili, iako smo bili na periferiji, mi smo postali centar zbivanja gastronomskog i uopšte društvenog na neki način, to je 89. 90. do 2000. pa onda od 2000. i tako da. Jel postoji neki susret koga pamtite i koji će ostati kod vas zabeležen? Pa otprilike svi su susreti bili specifični, posebni na neki način, tako da u principu ovi ljudi koji su na slikama su ljudi koji su obeležili epohu Radmilovca za ovih prvih 30 godina. Od Ecclestona do profesora doktora Mateja, jednog čoveka koji je dolazio da operiše, on je najbolji bio hirurg za Hodgkin, rak žlezda, je dolazio besplatno da radi za vreme sankcija i za vreme ovih ratova koji su ovde trajali u našoj neposrednoj blizini kod nas. Tako da je jedan divan čovek koga je zakleo otac na samrti, koji je bio u Prvom svetskom ratu sa Srbima, da kad bude mogao da obavezno mora pomoći Srbiji. Ovde se hrani telo i duša, tako da možemo da uživamo u galeriji slika. Jeste, mi smo 12 godina permanentno imali slikarske kolonije. Radio jedan deo slikara i jedan deo manji broj vajara, zato što nismo imali prostora da radimo, tako da su nam ostale u zalogu jedna velika kolekcija slika, oko 120 slika koje krase hodnike, sobe, sale restorana. To malo plemenjuje dušu, sve su original slike, većina, 99% su akademski slikari, a i ovi koji nisu akademski su napravili velika dela. I budući da, kažem, ovo mesto slavlja, mi ćemo ovde, zahvaljujući vašem gostoljublju, da obeležimo novu godinu, znanje i manje, ali naravno sve počinje u trpezi, pa da vidimo prvo što radi kuvar. Danas spremamo smuđ na smederevski način. Ono što nam je potrebno za pripremu smuđa, je povrće, to je zapravo smuđ koji je zapečen sa povrćem u rerni, prebenoj fileti od smuđa,
crni luk, beli luk, malo prazi luka, sveže paprike, paradajza, jabuka, malo peršuna, ulje i so. Živi samo ako usvojimo ekonomiju opšte dobrobiti i sad ovde imamo jedan raritetan proizvod i često govorimo o tome da možda Srbija treba da bude zemlja ekskluzivne hrane. Da, upravo mi smo iskoristili priliku imajući svoju pradedovinu i dedovinu da se vratimo iz neke urbane, da kažem, sredine i da nastavimo ili započnemo, ja sad nisam sigurna, proizvodnju jednog da kažem, ekskluzivnog proizvoda, a to je sir sa tvrdi sir, planinski sir sa dugim zrenjem koji odležava na drvenim daskama, koji se neguje potpuno prirodno sa morskom solju, okreće, znači najbitnije je nega njegova, njegov proces, znači najmlađi naš sir ima nekih 6 meseci, kasnije tokom zrenja on postaje proteinska hrana i vrlo zdrava namirnica. Imaćemo i ekskluzivna vina, organska vina i to skoro na 200 hektara se pripremaju vinogradi da uđu u taj bioproces. Jeste, mi smo ove godine krenuli sertifikaciju svih vinograda koji su u rodu i sledeće godine krećemo i ove nove zasađene i sve koje sadimo ćemo uvesti u organsku proizvodnju. Pa nas interesuje, pošto ajde sad imamo, zakon poznaje proizvodnju organskog grožđa, da li će u budućnosti ili kada će biti, kada će zakon prepoznati organsko vino, to je jedno pitanje. I drugo pitanje, da li za sledeću godinu planirate povećanje subvencije za organsku proizvodnju? Ajmo odmah da odgovorimo na pitanje, pa ćemo. Evo, na ovo drugo pitanje, da, planiramo da povećamo sredstva za organsku proizvodnju. Što se tiče vina u globalu, mi ćemo izdvojiti značajna sredstva za iduću godinu i pravimo posebnu meru, pravilnik za što se tiče proizvođače proizvodnju vina. To je nacionalna strategija i
rekao sam, značaj da ćemo sredstva izvojiti što se tiče vinarstva i proizvodnja vina. Ali onda ovde možda da postavimo pitanje puta, infrastrukture, jer do najlepših mesta ne možemo doći, a to su u stvari biseri Srbije. Jeste, Srbija je prelepa zemlja i ono što je možda i najbitnije za očuvanje sela, to je ta infrastruktura. Dosta je urađeno u ovih proteklih godina, ali dosta još ima da se radi. I jedno ono što, mnogo puta smo rekli, najveći problem za opstanak ljudi na selu i mladih i starih ljudi, a to je nedostatak infrastrukture. I mislim da ćemo mi u narednim godinama što više raditi na tome uz normalno subvencije za pokretanje ili održavanje i obnovu poljoprivredne proizvodnje. Ono što moramo staviti akcenat, a to je čitavo društvo i čitava država, a to je komunalna infrastruktura posebno. I kad kažemo Vojvodina, odmah pomislimo žitnica Srbije, žitnica Evrope, ali tu je mnogo veliki problem i to je neka misija koju mi želimo sledeće godine da sledimo, to je da sačuvamo humus. Znači, on je pao sa 5% na 3% za vrlo kratko vreme i nekako smo zaboravili da je stočarstvo kruna poljoprivredne proizvodnje, pa vi niste odustali od te priče i možda možemo zajednički da krenemo u kampanju da ako ćemo da ratarimo, moramo da imamo životinje koje će da isprate taj ciklus. Pa naravno da je očuvanje humusa u zemlji budućnost za poljoprivredu, jer bez humusa možemo da zaboravimo poljoprivrednu proizvodnju, ratarsku, povrtarsku, voćarsku, sve što može da se proizvede u našoj zemlji, može mnogo ako se radi kvalitetno. Pa počev od nepravilnog plodoreda koji smo svi zaboravili i ne vodimo računa da plodored poštujemo, spaljivanjem biljnih ostataka koje takođe se danas koje je uzelo maha, niko ne vodi računa da te biljne ostatke vrati zaoru u zemlju, a o stočarstvu tek da ne pričam. Znači, u našoj kompaniji jeste bio cilj razvoja stočarstva zbog očuvanja humusa u zemljištu. Jer mi sa ostanja koje proizvedemo na farmama takođe vraćamo nazad prvo ga kvalitetno lagirovamo, pa ga onda vraćamo nazad u zemlju. Pre dva dana smo pustili u pogon jednu bioelektranu, u stvari elektranu na biomasu, kroz koju ćemo provući deo stajnjaka, deo biljnih ostataka i preraditi taj stajnjak u prerađeni stajnjak ili kako ga već zovu digestat, koji ćemo takođe da vraćamo nazad i manje će nam trebati manje će troškovi biti razbacivanja tog stajnjaka po zemljištu. Da li zakon o zemljištu koje mi sad očekujemo može da prepozna ovo što je obaveza da sačuvamo kvalitet zemljišta? Pa jeste. Ono što je najbitnije, a to je knjiga polja. To mora da se uvede i to mora da se isprati do kraja, jer pored ovih problema koje gospodin Mić naveo, tu imamo i nekontrolisano upotrebu herbicida i pesticida, što je najopasnije. Ne samo zbog trovanja zemljišta, nego tu je najviše stradaju pčelari, životinje i tako dalje. Pa normalno to je opasno. Kampanja da jest. Možda ti trovači pčela budu i krivično gonjeni. Tako da sa uvođenjem knjige polja i sa ovim zakonom što se tiče poljoprivrednog zemljišta, vidite, sad smo dali na 10 godina, ali moram da kažem da je obaveza da kada ulazi u posjed, uradi kontrolu plodnosti zemljišta i kada bude izlazio iz posjeda, mora uraditi i zemljište, znači, mora ostati plodno, kako bih rekao. Znači, i pošto ste vi zaduženi za ruralni razvoj, ovde imamo još tu jednu kariku, a to je ekoetni turizam, pa imamo vinski turizam, pa imamo obrazovni dečji turizam i imamo ovaj jedan divan pravi seoski turizam, pogled je za milion dolara kad sednemo na terasu i probamo ovaj sir na Zlatiboru. Kako ćemo da podržimo ljude koji hoće u stvari svoj proizvod ovako da serviraju i da profit bude na tanjiru? Jeste, znači potencijal koji Srbija nažalost nije iskoristila u dovoljnoj meri. Mi kao ministarstvo smo posle 3 godine, mislim da je zadnje bilo 2016, raspisali smo meru za razvoj seoskog, odnosno ruralnog turizma. U ovoj godini moram da kažem da smo izvolili 110 miliona dinara i da smo imali 106 aplikanta. Znači da je interesovanje veliko i da postoji i mislim da u idućoj godini, a plus smo akreditovali što se tiče IPART programa Meru M7 koja se tiče isto ruralnog turizma, tako da mi kao ministarstvo ćemo raditi na tome kroz ove mere i posticaje
da nastavimo i da što više ljudi koji žele da se bave i koji se bave već da unaprede svoje, jer vidite, imamo mnogo lepota, imamo mnogo vrednih ljudi, imamo mnogo pametnih ljudi, mislim samo da to treba podrška. Jeste, mora da, podrška i mora i oni da se edukuju i da znaju šta hoće. Kakva su vaše iskustva? Vi ste nekako prvi otvorili vinski turizam na Fruškoj gori. Jeste, mi već dugo radimo taj neki vid vinskog turizma, uklapanja vina i hrane i samim tim što smo hteli da podignemo naš proizvod, napravili smo restoran gde služimo i domaću hranu. Sada imamo i naše mangulice od kojih pravimo suhomesnate proizvode. Iduće godine treba završavamo jedan hotel gde će biti i kažemo prvi vinski spa centar gde će se praviti kupke u vinu, masaža sa uljem od koštice od grožđa, to smo isto počeli da radimo. Dakle, visoki turizam. Tako da imamo dosta projekata koje smo otvorili, nadam se da ćemo... Evo, IPARD bi mogao tu da pomogne, ali bitan je obrazovni turizam, da krenemo od dece i da to vaspitanje u stvari bude na svim nivoima, da moramo da živimo u skladu sa prirodom. Kakva su tu iskustva? Tako da... To je tačno. Znači, mi smo došli na tu ideju da napravimo jedno dečije odmaralište na imanju gde se proizvodi mleko, meso, gde se proizvodi kukuruz i žitarice. I to smo otvorili pre 2 godine i mogu reći da su iskustva vrlo dobra i da je odaziv jako lep, da su deca redovno na tamo kod nas u odmaralištu i da su rezultati. Ne može to tako brzo da se vidi, zato što radimo sa decom od 1. do 4. razreda, ali jednostavno dajemo dobar oslonac i dobar pogled na realnu poljoprivrednu proizvodnju toj deci, da sutra kad krenu u tom pravcu, kad krenu da se obrazuju u tom smeru, znaju zašto su upisali te fakultete i znaju šta će da rade u životu. I da uparimo vaš sir i ova divna vina organska i koga da zovemo, vi imate gosti iz celog sveta. Da, pa ovo su vina i sirevi uopšte, znači poznavaoci sireva ne biraju granice, upravo je iskustvo to našeg domaćinstva, da ljudi vide u tome na kraju i neku vrstu i hedonizma i uživanja i posvećenja sebi, svom zdravlju, razmišljenju o hrani kao zdravoj namirnici. Znači, neki drugi pristup se sada dešava. Očekujemo podršku za sve ovo od vas. Pratimo se sledeće godine. Bila si moja i kada ne znak šta mi ovaj život nosi. Za svaku tugu uteku nađo u tvojoj reči kosi. Tvoje mi krilo uteka bilo, veruj godina mnogo. Bila si moja i ostala si, bez tebe ne bih mogo. Još jedan život kad bih imao, dao bih tebi ja. Sa suzom u oku, a osmehom na licu, ženo od čelika. Jedan život kad bih imao, dao bih tebi ja. Sa suzom u oku, a osmehom na licu, ženo od čelika. Pitala ništa, a bilo je priča razni. Da nisi bila ono što jesi, ostao bih ruku praznih. Znala si da su ljubav i tuga najbolja druga dva. I praštala si jer volela si, zato te volim ja. Još jedan život kad bih imao, dao bih tebi ja. Sa suzom u oku, a osmehom na licu, ženo od čelika. Još jedan život kad bih imao, dao bih tebi ja. Sa suzom u oku, a osmehom na licu, ženo od čelika.
ženo od čelika. Još jedan život kad bih imao, dao bih tebi ja. Sa suzom u oku, a osmehom na licu, ženo od čelika. Nove tehnologije u poljoprivredi doprinose takozvanoj 3E efikasnosti – ekonomskoj, energetskoj i ekološkoj. Reč je o bioenerganama na farmama. Koliko je smelo ući u takav projekat danas? Pa u ovakav projekat kroz što smo mi ušli 2012. godine, te godine, bilo je veoma hrabro. Kad kažem hrabro, to je zato što je to bilo novo u Srbiji, to je bilo veoma poznato u svetu. Ući u to može samo onaj ko ima potencijal za to. Da pojasnimo, ulaganje je u vrednosti od 3,5 do 4 miliona eura, isplati se od 6 do 7 godina, ali imamo zato proizvode koji su svetski priznati. Tako je, ulaganje... Šta imate na vašoj farmi? Imate goveda? Mi na našoj farmi imamo krave prvenstveno, koje proizvode mleko i samim tim i meso, i samim tim što je poenta ove priče struja. I na kraju, da kažemo, šlag na tortu je ekologija svega toga. Ono po čemu ste poznati je sir? To je sir u tipu tvrdoga sira, u tipu parmezana. I našao je svoje mesto na tržištu i mi ga danas izvozimo 99,99% u Rusiju. Ideja za idejom stiže. Dakle, da li će to biti sušara? Vi se grejete na taj gaz, pošto je to nus proizvoda, topla voda. Dakle, šta je sledeća ideja? Pa čovjek treba da sanja, da mašta. I iz toga proizvodi sve. Selo Lozovik kod Velike Plane ovogodišnji je pobednik manifestacije Susreti sela. Kulturno-prosvetna zajednica Srbije organizuje ovu manifestaciju skoro pola veka kako bi afirmisala prednosti života na selu. Sa druge strane, pre deceniju i po desio se informatički bum koji je agroindustriju oplemenio novim alatima kao što su roboti Sosa i Lala. Kako da u svetu digitalizacije sačuvamo tradiciju? Znanje i imanje je emisija za mene unikatna za taj deo koja sigurno u svakom svetu, u svakom slučaju iznosi sve one događaje koje su reprezentativne za ljude koji treba da se opredele. I kad sam video tu mnoge ljude koji, recimo glumce koji se vraćaju u selo, hoće da žive, i ostali neki intelektualci koji pozivaju da se vrate na selo, da može da se živi. Moderne tehnologije nas upućuju na to da će njive biti bez poljoprivrednika, znači radit će ih mašina bez ljudi, dronovi bez pilota. Prva digitalna farma osnovana je 2018. godine, krajem, evo već godinu i nešto dana. Kakvi su rezultati? Negde će biti zaista bez ljudi, negde su ljudi neophodni pa će u tome ostati, ali u svakom slučaju velike promene nas očekuju. Mi smo za godinu dana sa digitalnom farmom napravili dosta dobar rezultat, ona je u ratarstvu, dakle sad u narednom periodu dolaze i za voćarstvo i za povrtarstvo. Farme, veliki broj ljudi je imao uvid u to šta se dešava, prošao neku informativnu obuku i zaista smo privukli pažnju sa tim i ono što institut radi i šta digitalne tehnologije donose u poljoprivredu. Jako puno ćemo imati upliv mobilnih telefona, tableta, senzora za merenje svih mogućih parametara i na osnovu toga će se onda donositi preporuke i odlučivanja koje će biti ili automatska ili poluautomatska, ali u svakom slučaju asistencija stručnjacima da bolje razumeju šta se dešava. Robotika ulazi, dakle mašine će biti, tako je, dakle već sada imate John Deere-ove traktore bez kabine uopšte, da nema vozača. To je nešto što ćemo narednih 10 godina videti sve više i više. I da ćemo imati spoj informacija iz različitih izvora. Dronova, satelita, senzora, mašina, svega u jedan sistem odakle će se izvlačiti novo znanje. Ono u čemu je Srbija uspela, to je da, ajde da kažem, prva u regionu u potpunosti digitalizuje proces prijave, registracije sezonskih radnika u poljoprivredi. To je do januara ove godine, do januara 2019. bila jedna potpuno
siva zona gde je više od 95% ljudi radilo potpuno ilegalno, potpuno neprijavljeno na poslovima u poljoprivredi. Međutim, od januara na snazi je novi zakon koji je poslodavcima omogućio da na jedan pojednostavljeni način, istovremeno i značajno jeftiniji u odnosu na prethodne sisteme, prijave svoje radnike. Vi ste dobro rekli, dakle, u pitanju je aplikacija, dakle, preko mobilnih telefona poslodavci koji rade u poljoprivredi sada mogu da prijave radnike, ali isto tako i preko računara. I rezultati su stvarno u prvih, ajde da kažemo, čak i manje od godinu dana, impresivni. Negde 26.500 ljudi je na ovaj način prijavljeno. Ono što je možda interesantno da napomenem jeste da i u regionu, dakle, u komšiluku druge države su već prepoznale model, jeste, tako da je naš nastavak sada projekta koji NALED sprovodi u saradnji sa Nemačkom razvojnom saradnjom, jeste da omogućimo prenos iskustava. U susret digitalizaciji poljoprivrede NALED je analizirao procedure i dao preporuke za prevazilaženje administrativnih prepreka u agrobiznisu. Da vidite šta jedan poljoprivrednik koji mora da se prijavi u registar poljoprivrednih gazdinstava koji trenutno vodi Trezor i da nakon toga još dodatno aplicira za različite podsticaje u poljoprivredi. Dakle, sav taj proces koji on mora da prođe da bi došao do sredstava koja mu na neki način, ajde da kažemo, pripadaju, stvarno traje jako dugo. Tako da je uradili smo analizu i negde od oko 80% je procena da bi sama ušteda mogla da bude za poljoprivrednika. Vi kada pogledate sada poljoprivrednik mora neka 4 šaltera da ide, dostavlja nekih, hajde kažem, skoro 90 podataka od kojih državna uprava posjeduje već možda čak i 60-70%. Dakle, nema potrebe za tim ponavljanjem, stalnim donošenjem novih i novih papira, overavanjem, plaćanjem taksi. Ako bi to sve moglo da se radi na jednom mestu, preko jednog portala, gde bi poljoprivrednik sam mogao da, naravno uz pomoć i uz određene obuke, da menja ono što se menja u realnosti u njegovom poljoprivrednom gazdinstvu. Veliki ekonomski potencijal imaju proizvodi sa geografskom oznakom porekla i tu nam predstoji donošenje zakona o šemama kvaliteta koji bi uskladio domaće sa evropskim propisima. Značaj NALED-a u ukupnim pa i agroreformama ogleda se u činjenici da je Srbija uspela da se sa 93. pozicije u 2014. godini na Doing Business listi Svetske banke u 2020. nađe u prvih 50 zemalja sveta. Igrala se posred polja, radila su šta im volja. Gledala ih vajnica, digla joj se obrvica, ne obrvica, pobegla joj rumen s lica. Uvek isto kad se voli, kad se voli sumnja. Ja ne volim, ja ne volim, ja ne volim.
šta se priča, da li istina, da ti nisam ja jedina. Celu krajnu sumnja mori, malu bajnu, duša boli, ej, duša boli, te se bajna Bogu moli. Ako nam budućnost ne bude zelena, nećemo je ni imati, tako kaže dr. Luka Radoja. A Gordana, vi ste pokrenuli kampanju da bi sačuvali pčele, moramo ozbiljno da kažnjavamo one koji ih truju. Tako je, mi smo organizovali jedan skup, znači Lic poljoprivrednik, zajedno sa Privrednom komorom Vojvodine i sa Savezom pčelarskih organizacija Vojvodine, je pre neki dan organizovao jedan skup koji je nosio naslov trovanje pčela ili pčele kao indikator zdrave životne sredine. O čemu se radi? Pa pčele su najkvalitetniji senzori koji nas upozoravaju da nešto se događa, odnosno da je loš kvalitet životne sredine, i zbog toga smo hteli da skrenemo pažnju da se o tom problemu mora zaista ozbiljno i razgovarati i tražiti rešenje. Kazne kakve će kazne biti? Znači, predlog je da bude u krivičnom zakoniku uvedeno kao krivično delo upravo ta pojava trovanja pčela, da se traže uzroci. Volimo livadski med, a vi želite da sačuvamo pašnjake zajedno sa svima nama i livade i da vratimo sistem krava, tele i kvalitetnu junetinu. Postoji kategorija pašnjaci, livade, trstici. Mi želimo sačuvati sva tri oblika ili forme u prirodi. Bez toga nema kvalitetnog stočarstva, niti zdrave proizvodnje mesa. Teško ćemo sačuvati, mi taman jedan odbranimo, drugi se osvoji, jer pašnjake pretvaraju u oranice, što je zakonom dozvoljeno, i mi tražimo takođe da se uvedu mere restrikcije, da bi se pašnjaci vratili stočarima i da bismo mnoge pašnjake koji su sada obrasli doveli u funkciju pašnjaka ili livada. Luka, ekonomija i ekologija, to je slogan znanja i manja. Kakav ćete vi doprinu sledeće godine? Pa evo ovako, 95% hrane koju jedemo potiče iz zemljišta. U kakvom je ono stanju, u takvom su stanju i biljke. Jer samo na zdravom zemljištu možemo uzgajati zdrave biljke. Otuda svaki naš početak mora da počinje od zemljišta. Tome se moramo posvetiti, jer taj poriv i povod da bi se što više zaradilo, zaboravljaju da zemljište ima svoje granice do koje može čovjek stvarno da deluje. Mislim da je to početak svih naših početaka i da mi tu možemo i uspeti, zato što imamo i dobru nauku. Sad nam samo nedostaje dobra praksa. Gordana, novinari odavno ne beleže samo događaje i situacije, nego i kreiraju. I vi ste se posvetili i priči o osiguravanju i ekoetno turizmu. Ozbiljno radite na tim poljima. Šta tu moramo da menjamo da bi nam bilo bolje? Tako je, pa mi unazad nekoliko godina aktivno organizujemo događaje. Kao što ste rekli, jeste u toku Međunarodnog poljoprivrednog sajma smo organizovali jedan događaj osiguranje trošak ili investicija, i hteli smo da ukažemo poljoprivrednicima da osiguranje je zaista ekonomska zaštita njihovih domaćinstava i odnosno gazdinstava, odnosno proizvodnje, i da je to ozbiljna tema koja mora ozbiljno da se posvete. Tu imamo i podršku resornog ministarstva koje ove godine povećale regrese premije osiguranja, ali ono što smatramo da je potrebno da poljoprivrednici se više edukuju u ovoj oblasti i da shvate potrebu, i naročito tu se ide ka jednom uvođenju, to jest predloge da se uvede delimično obavezno osiguranje poljoprivrede, a to znači da oni korisnici nekog državnog resursa bi trebali da budu osigurani, jer su prozvani da najviše vode računa o ekonomskoj zaštiti svoje proizvodnje. I vaš uticaj na donošenje zakona, na menjanje strukture u razmišljanju? Mislim da imamo dobru prohodnost prema Ministarstvu poljoprivrede, ali kapaciteti u našoj državi nisu takvi da mogu prihvatiti i pretvoriti u zakone sve standarde koje mi sada poznajemo ili jedan deo poljoprivrednika poznaje, i to je nešto što mora da se, ja to volim reći, očepi u državnoj administraciji, da ona bude kvalifikovana, da brzo reaguje i da se shvati da mi zakone, pa čak i ovaj o korišćenju poljoprivrednog zemljišta koji
će uskoro biti promenjen, ali verovatno tek iduće 2020. godine, on apsolutno ne zavisi od standarda u Evropi. I tu smo slobodni, to je slobodna zona donošenja. Da uredimo mi naš život. Da uredimo za naš i da tu apsolutno mlade u fokus staviti, da oni dobiju zemlju. I tu veliku odgovornost ima i crkva, koja ima 56.000 hektara obradivih površina i šuma, deo može da da mladima na korišćenje i to da bude prvi primer da ne treba zakon, a da mladi dobiju pod ekonomskim uslovima komercijalno. Luka, vaša dva sledeće minutiće u sledećem izdanju. Može, ali ne treba zaboraviti da je osnovni zadatak srpske poljoprivrede kvalitet, jer ne košta. Samo kvalitet. Posle dugo vremena napokon smo dobili banku gena koja se nalazi u Mionici i vi ste uglavnom zaslužni zato što ona danas postoji. Koliko vremena vam je bilo potrebno da sakupite sav taj genetski potencijal? Mi smo o ovoj banci gena razmišljali jako dugo, tako da smo pripremili se zaista dobro, ali moram reći da nismo sve sakupili, mi smo još uvek stalno na terenu i uvek se iznenadimo sa nekim novim podacima. Ja sam veoma ponosna da sem Valjevske Mionice sada imamo i na Staroj planini u selu Dojkinci takođe jednu vrstu centra za stare sorte, sa njima isto imamo velike planove, a proces zaštite starih sorti je nešto što traje večno. Uvek će postojati pritisak intenzivne poljoprivrede koja će težiti novim sortama, ali sa druge strane mi smo tu da pomognemo ljudima da probaju stare sorti i da uživaju. Ja sam zaista prezadovoljna za saradnju sa Ivanom i sa organizacijom Okvir života, zato što su oni banka gena in situ, znači oni rade sa živim materijalom, znači to su stabla, to su muzeji na otvorenom, u domaćinstvima domaćina po selima koji nisu svesni da imaju to nasleđe. A mi kao prirodnjački muzej pohranjujemo zbirku voća koja je na jedan, da kažem, mali način izmeštena banka gena, uslovno rečeno, u smislu pokretnog kulturnog nasleđa. Znači, to je jedna kulturološka dimenzija koju mi takođe dajemo tim našim starim sortama, jer one nemaju značaj samo kao hrana, već i kao tradicija. Evo, imamo i dve lepe monografije, Ukusi Zlatibora i Ukusi Stare planine. Pa da li su se ovde našli ovi naši autentični ukusi? Jesu, kao što kaže Aleksandra, ja kako radim u Zavodu za poboljšanje kulturnog razvitka i bavim se gastronomijom kao deo nematerijalne kulturne baštine jednog naroda. I kao što su stare sorte, kao što su rekli Aleksandra i Ivana, deo naše baštine, tako su i gastronomija takođe treba se očuvati, trebamo voditi računa o tradicionalnim načinama pripreme hrane, o običajima. I ja sam pokušao kroz ove dve moje monografije i treća koja je ranije izašla, Ukusi Đerdapa sa Jelenom Bujdić-Krečković, čiji smo koautori, pokušali smo da to prikupimo, da na dobar način i zanimljiv način prezentujemo. Vi čuvate tradicionalnu šajkaču, ali na jedan potpuno moderan način. Pa ja mislim da je ovo novi život šajkače, zato što je šajkača nezamenljiva kao naš deo narodnog kostima. I vrlo često srećem stare ljude koji su potpuno normalno odeveni, ali ipak nose šajkaču. Znači, šajkača opstaje u svim vremenima. A u ovom vremenu, ja mislim da treba da dobije jedan novi život, da joj udahnemo nešto šareno, nešto lepo, a da ostane tradicionalno. Neko novo, mlado lice koje je tradicionalnom proizvodu, kao što je džem, dala neki modern, savremeni ukus, boju i mirise. Odakle ta ideja? Pa moja je pasija hrana i ja se njome bavim zaista celog života, tako da to je plod te moje ljubavi. I Džemara se rodila krajem 2018. godine i kao što ste lepo rekli, od starta smo na tržištu pozicionirani kao inovativni, novi brend, upravo po tim našim neobičnim ukusima, malina nana, kupina, ružina, vodica, ali to nije jedina stvar. Mi smo spojili tradiciju i moderno, tradiciju kroz način spremanja naših džemova, a moderno je to što su to sve pod hasapom, sve se radi po standardizovanim modelima
i naši džemovi su zapravo spoj domaćeg džema spremanog po sertifikacionim, da kažemo, principima. Ova divna torta, hvala vam lepo, stiže iz Župe. Nema na čemu, da. Pa sa čim je? Torta je sa lešnikom, čokoladom, margarinom, kokosovim mlekom u prahu. Da li je to i deo ponude vaše kraja? Jeste. Za ovaj slatkiš idu lepo i vina, je li tako, da. Bobane? Vinski turizam, to je za vas, pretpostavljam, broj jedan. Šta ste planirali u narednoj godini? Jeste, upravo ste. Župa je poznata po proizvodnji vina i grožđa. Preko 100 vinarija imamo u privatnom sektoru i naša najveća kompanija Vino Župa. Svaki godine, znači, sve više i više se radi na poboljšavanju kvaliteta prvenstveno vina, a uz to naravno ide i dobra gastro ponuda. U slivu reke Rasine postoji nekoliko restorana, u samom gradu nekoliko restorana gde se služi vrhunska hrana, naravno i sve se to posle zalije sa tamjanikom i prokupcem koji je nadaleko čuven. Tu je i zavičajni muzej. Na prostoru Župe je postojalo naselje koje je preko 100 hektara pod zaštitom države Srbije, dakle, može se reći slobodno, najveće pronađeno naselje vinčarske kulture. Pronađena je monumentalna figurina 12. augusta ove godine, koja je pobudila pažnju ne samo srpske, možemo slobodno reći i svetske naučne javnosti. Ono što je najbitnije je da se iskopavanja za tom lokalitetu nastavljaju. Postoji još mnogo lokaliteta u Župi. U Župi je život trajao neprestano 7000 godina, zato imamo eto, upravo tih nekoliko desetina lokaliteta. Namera nam je da i sledeće godine obiđemo Srbiju uzduž i popreko, ići ćemo i u komšiluk. E pa, u mom fokusu će biti mladi proizvođači koji uspevaju da spoje tradicionalno sa modernim i mislim da je to pravi recept za uspeh, pa vidjet ćemo kako će da ga ostvare. Mislim da čovjek od svih uloga koje je imao u svom životu, ona roditeljska je najvažnija, to se u našim selima baš zapravo i oplemenjuje. Dakle, to su nam uloge i najvažnije je da imate što više znanja, dakle učite čitav život. Imamo podršku redakcije. Svakako, nadam se da smo ostvarili ono što smo obećali i da nismo izneverili poverenje naših gledalaca. Redakcija Aktuelnosti će se truditi da i dalje radi što kvalitetnije, ne samo kada je reč o emisiji Znanje i imanje, nego i o svim drugim emisijama. I evo na kraju da poželimo uspešnu i srećnu novu godinu svim gledaocima emisije Znanje i imanje i drugih emisija Aktuelnosti. Svako dobro. Te pira basura, ay, solo.